Pozdrav dragi drugari i dobrodošli na moj YouTube kanal Iron Fitness. Tema današnjeg videoklipa jeste koliko treba da se odmaramo između serija. Na ovako jednostavno pitanje ne može baš da se odgovori jednostavno. Za ovaj odgovor treba malo dublje i detaljnije da se promisli. Pre svega, zašto služi taj odmor između serija? On služi da bi se naš organizam neurološki, energetski totalno oporavio i da bi se spremio za narednu seriju. Od čega zavisi koliko ćemo dugo da odmaramo između serija? Pa zavisi pre svega od intenziteta treninga, odnosno od broja ponavljanja i veličine opterećenja, zavisi od metode koje koristimo na treningu i zavisi naravno od našeg trenutnog trenažnog nivoa. Pojednostavljeno gledano, duže ćemo odmarati ukoliko radimo sa većim opterećenjem, manje ćemo odmarati ukoliko radimo sa manjim opterećenjem. Pa tako, ukoliko radimo na mišićnoj izdržljivosti, znači 15 i više ponavljanja, odnosno opterećenje koje ide negde do 70% i manje, pauza između serija treba da bude 30 do 60 sekundi. Dakle, veoma je kratka pauza jer su opterećenja lagana. Ukoliko radimo na mišićnoj hipertrofiji, a to je ono što većina vežbača radi, dakle od 6 do 10, odnosno 12 ponavljanja, pauza ide negde od 1,5 minuta do 3 minuta. Naravno, što ste niži u ovom opsegu po broju ponavljanja, dakle ukoliko radite vežbe u 6 ponavljanja, treba da odmarate oko 3 minuta. Ukoliko vežbe radite u 12 ponavljanja, odmor treba negde da bude do minut i po. Inače, bodybuilderi često namerno skraćuju pauze između serija da bi što više šokirali svoje mišiće i posledično imali taj jači hormonalni stimulans. I na samom kraju, ukoliko radite sa maksimalnim opterećenjem ili submaksimalnim opterećenjem, dakle ukoliko radite na sili i snazi, odnosno od 1 do 5 ponavljanja, pauza ide od 4 minuta do čak 10 minuta za potpuni neurološki i energetski oporavak organizma. Ovo su neke generalne smernice koliko treba da odmarate. Napominjem da koliko ćete odmarati između treninga je individualna stvar, ali savjetujem da osluškujete vaše telo i kada god ste u nedoumici koliko da odmarate, uvek izaberite nešto dužu pauzu. Jer suviše kratka pauza, pogotovo ukoliko radite sa velikim opterećenjem, će vas dovesti do toga da narednu seriju ćete brže otkazati, dakle nećete doći do onog zadanog broja ponavljanja, a i poveća rizik od povređivanja. Apropo ovoga što sam rekao, moram da vam opišem jednu studiju. Naime, u ovoj studiji su učestvovali, 10-ak vežbača i jedini cilj im je bio da rade serije čučnjeva u 6 ponavljanja. Podeljeni su u 3 grupe. Jedina razlika je bila što je grupa A odmarala između serija 3 minuta, grupa B 1,5 minut i grupa C samo 30 sekundi. Posle 2 nedelje izmeren napredak i moram odmah da vam kažem, grupa A koja je odmarala 3 minuta napredovala je najviše, a najmanje, i to katastrofično, maltene ništa, je napredovala ova grupa C koja je najmanje odmarala. Takođe, oni vežbači koji su gabaritniji, koji imaju veću mišićnu masu, koji su teži, da bi se njihova tkiva oporavila, njima treba duže da odmaraju u proseku od onih vežbača koji su lakši. Dakle, duže će odmarati onaj koji je težak 110 kg od onog vežbača koji je težak samo 65-70 kg. Isto morate da znate da
Evo, opet ćemo se vratimo čučnjevima u 6 ponavljanja. Da kada radite 6 ponavljanja, pauza treba da bude otprilike 3 minuta između serije. Da pauza između svake serije nije konstantna, nego kako vam se povećava zamor, kako sve više dolazite, kako sve više radite tih serija, tako će se i pauza povećavati. Tako da između prve i druge serije između prve i druge serije, kada radite čučnjeve u 6 ponavljanja, pauza je 3 minuta, već između druge i treće osetit ćete da vam treba nešto duža pauza od 3,5 do 4 minuta, između treće i četvrte će čak možda trebati 4,5 minuta, između četvrte i pete tamo 5 do 6 minuta. Dakle, što se više povećava zamor, treba vam duža pauza. Takođe, nije ista pauza kada radite osnovne višezglobne vežbe, na primer mrtvo dizanje, i kada radite, na primer, biceps pregib. Duža je pauza kod osnovnih višezglobnih vežbi, kraća je pauza za isto ponavljanje kod izolacionih vežbi. Još jednom, kad god ste u nedoumici koliko da odmarate, uvek izaberite malo dužu pauzu, ali nemojte da preterujete u dužini pauze. Jer ako se preterano dugo odmarate, vaši mišići će se ohladiti i isto tako možete da se povredite. Kao kada preterano skratite pauzu između dve serije. Kao što možete vidjeti, tema je veoma zanimljiva. Razmislite o ovoj temi i napišite neka vaša razmišljanja i utiske. Šta ste vi osetili prilikom vežbanja? Da li vam više odgovara duža, kraća pauza? Takođe, ukoliko vas nešto dodatno zanima o ovoj temi, slobodno mi pišite ispod videoklipa. Ukoliko vam se svidao ovaj videoklip, pritisnite subscribe, tako da budete uvek obavešteni kada izađe novi videoklip. Na samom kraju, ukoliko želite da trenirate sa mnom, to možete da uradite na veoma jednostavan način. Samo me kontaktirajte, izložite mi vaš trenažni cilj koji je, raspitajte se o mojim metodama i sistemima rada, gde vodim treninge, ceni mojih treninga i verujte mi, veoma brzo ćemo se dogovoriti o našoj zajedničkoj budućoj saradnji. Ukoliko ne možete da dođete na moje treninge, uvek možete da naručite da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane. I ako želite dobro da ojačate vaše trbušnjake i mišiće donjeg dela leđa, imate ovaj DVD za naručivanje, njegovo ime je Iron Core i sve vežbe iz ovog DVD-a se izvode pomoću medicinke. Tako da, izvolite, isprobajte vežbe i pre svega naručite ovaj prvoklasni DVD. Sve informacije o mojim uslugama kao i moj kontakt nalaze se ispod videoklipa u opisu videa. Do sledećeg gledanja.